Ne, mogu da se sad vratim kad budem krenuo, pa ću da popijem. Vrati se sad da se... i pop... Ne, zato što znam kako će se završiti to kad budeš krenuo. Ne, kao ti? Sad ovo, ne možeš, juče nisi siguran da li si popio, danas je već prošlo 8 sati od kad si trebao ili 7, tako da ne bih da rizikuješ, nego bih da se vratiš tamo da popiješ. Ne mogu sad da se vraćam, me mrzi, stvarno nisam... E, mrzi te, pa šta, preče ti da sjediš tu nego da brineš o nekim stvarima kojima bi trebao da brineš. Preče mi je da sedim ovde. Pa ne, nego. E, onda si bezobrazan, ozbiljno ti kažem. Ne, ja sad nisam bezobrazan, nego treba da ideš da popiješ. Popiću kad krenem na spavanje za pola sata i popiću, ne brine, setiću se. Izvinim se. Neću, zato što smatram da sam potpuno u pravu. Odmah. Ne, za ovu situaciju... Na, odmah se si izvinjaš. Nikad nećeš. Zato što si tri put zaboravila za to, tako da možeš slobodno odmah mi se izvinjaš za ovo. Nisam tri put, dva puta jesam. Kao da sedim ovde. Pa sedim zbog sebe ovde. Znam. Pa onda nema sebe zbog sebe. Ali ti kažem da smatram da je mnogo bitnije da pođeš prvo... Da prvo pođeš tamo. Ne je, baš ću se šetkam sad ovu liku. Možeš misli, strašno. Pa idi mi ti donesem nekada. Ne mogu, zato što će da sjedne tu. Ja sam htjela... Pa sve ću ja tu. Nećeš ti sigurno sjedati ovdje. Sjedeš ne želim da ti sjediš tu. E, to je nešto drugo. Nego u toj stolici, a kako dođe neka žena... Što, u ovom zlatnom kavezu? Da. Ne, ti ovdje nećeš sjedati, ti možeš... Opušteno, kako se zove, veruj mi da ću da se setim. Zato što je gužva bila i desile su se neke stvari, pa mi je nešto rekao. Što je bilo? Miljan, pa tako. A što je desilo se? Pa ne mogu, zato što... Sad me jako nerviraš. Ili mi kažeš sve ili mi ne govoriš ništa? Ne govorim ti ništa. Pa evo sad si mi rekao u pola. Ništa ti nisam. A bolje mi ništa. Evo re, da. Aj, stvar što piješ. A dobro, pa što da ne. Ja sam to već znala. Ništa to nije meni neočekivano. Ali... Imamo... Imamo gotivno, bit će gotivno to, pošto cijela akcija će biti gotivna. Nemam ja problem s tim. Nemam. Nimalo, apsolutno. Da ti misliš da ja ne znam ko mi šta misli. Ja dobro znam šta ko misli. Kao što znam šta ko misli meni, tako znam i bliskim ljudima. Znaš da u mnogo nekih situacija nisam pogriješila, a mislim da u neke sledeće koje već vidim ne griješim, ali neka za sad ne budu na stand-by-u. Tako da, ja odlično znam ko mi šta misli i ko šta radi. Zato nisam dobro skoro ni sa kim u kući. Nego samo sa vas par. Jako ovaj... Matorić, ti, Mikica, Miki. Ne računam ovo što popričam tu sa ša. Okej, s njim sam ja tu dobro, mogu da ga nabrojim da mi je... Čekaj. Matorić, ša, Mikica... Znam da mi je misli dobro. Onoro. Miki. Sa ša sam dobra. Stvarno, ali... Pa čekaj, prva dvoje, umeđu prvo dvoje ša? Ne, peto. Pa kako je prvo, ko je drugi? Kaže, nije bitno po redosledu, nego ti sad po ljudima kako se sjećam. Ti si tu, Matora je tu, Miki je tu. Dobro, da, Mikica, dobro. Sad je, onda peto. Znači, kako se sjećam ljudi, znam da mi i Filip misli dobro. Da. Bez obzira što sad ne pričamo. Jesu nabrali sve. Da, to su ljudi za koje 100% znam da mi misle dobro. Znači... Sad ti je tu ša? Nije bio. Šta pričaš ti? Ne razumijem te. Ša ti sad nije na spisku. Okej, mislim da mi ša isto misli dobro. To je šest. To je šest ljudi koji stvarno misli da mi misle dobro. Ovaj, možda griješim, ali u svakom slučaju većinu situacije u kući dijelim sa tobom i sa Matorom. Ovaj, i vama vjerujem, stvarno. A ovo drugo, svakako, sad u suštini kad bi gledala, ovaj, sve ostale učesnike, apsolutno me ne zanimaju. Apsolutno me njihove mišljenje, ne da me ne zanima, nego kao vjetar, kao neki vazduh koji prolazi... Pa isti smo. Nismo, jer ja sa tim ljudima apsolutno nemam komunikaciju. Ne, ja isto za ljude koji bi misle dobro. Da, apsolutno nemam komunikaciju. I čak kad se tu našalim sa nekim za stolom isključivo, to je čisto zato što smo za stolom i tu neke upadice uvijek imam, imaju oni i to. I ne provodim vrijeme sa njima, apsolutno nikada kafu nisam popila, niti ću ikada dozvoliti sebi da na istu garnituru sjedem sa tim ljudima. Znači, ne znam da li si primijetio u par navrata kad je Mikica došao na početku zadatka sa Miljanom, ja sam se odmah sklonila, ili kad je došao u pub, tu si ona što, ja sam se odmah sklonila, ne želim da me kadar uhvati zajedno sa tim osobom u istom prostoru, sem kad mora za stolom. Ne, odvratni su, gadni su, gade mi se, sve najgore. Takva sam.
Možda sam ja za njih isto najgora, a oni su za mene i ne želim da su u mojoj blizini sem kad mora, a to je isključivo za stolom. Tako da tu nismo isti. Ti puštaš svakoga da ti priđe pomalo blizu. Za mene je to velika greška, a znaš da to mislim, ali dobro, okej, okay, skapirala sam kasnije neke stvari kad sam mi rekao, ali i dalje ne mogu da shvatim, tako da okej. Okay. Vjerojatno nikad neću ni shvatiti, ali, pa ali razumijem ono što si mi rekao, tako da je to skroz ne razumijem za glavu. Sutra je dan života, nedelja. Opet neću spavati puno, nažalost tek oko 12. Onda ću popodne kad se probudim, doperem moju kosu, destredim i idem ponovo da spavam. I onda uveče kad se probudim, pošto nismo završili zadatak, neću moći ništa da sređujem, nema veze. Oni će nam produžiti listicu još 7 dana. Pa vidiš da nam nisu javili da je gotov zadatak, neće nam sigurno u nedelju javiti. Ma niti će biti još 7 dana. Dobro, nema veze, uopšte nije bitno. Nego ti kažem sad plan svoj. Aha. Ništa, onda neću moći ono da sređujem ize i to, a nema veze, možda malo samo, da nema šta specijalno, samo da poslužim one stvari. Da, mogla bi ona sređati stvari. Ništa, eventualno. Mogla bi da pitam sutra popodne, da, malu Valentinu. Da, onu posteljinu, bilo bi red, stvarno, ona posteljina je opet. Ne, dobro, mislim da se sad su otpala iz zvezdice i put i ona, kad bude biti belo. A kako kad sam mislila sve da ćemo završiti dodatak i nismo, nisam htjela nikoga da obavezam. Nebitno, tamo ti ćeš mi pomoć. Eto, ti ćeš mi pomoć, samo da iscijedimo posteljinu i da sad ćemo je kod Zorice. To je rabljenje, da, ovo je već... Ne, znači čim se probudim, pomoći ćeš mi posteljinu da iscijedimo, da je donesem kod Zorice, onda idem da se kupam, da se osuši posteljina do ujutru. I eto, onda imamo veliku posteljinu koju možemo da stavimo. Čekaj. Kad se to pomaže? Sutra, čovječ. Kad? Koliko sad? Popodne, pet kad se probudim. Dobro. No. Ako, i onda ćemo staviti posteljinu, mislim, to je sad tvoja posteljina zvanično, ali šta, stavit ćemo i razumiješ dok... Ne zadatak. Dok je zadatak šta da radim, o Miki nam nije dao onu posteljinu. Nema veze, bitno samo da je promijenim, kako će da miriše, ja ovaj da čekam. Nema ljepšeg osjećaja ako staviš onakvu čistu posteljinu, još fino se okupamo, sredimo, noktići spremni, novi, crveni, jedno čekam. Prelijepo. Još kad bi mi za novu godinu došao neki bijeli medved, ili baby rozi, mada mogu oba. Samo mi fali još bijeli baby roz. Jao! Pa to je to. I još uzmem i treći krevet, onaj Filipov, vidi. Ja ću da živim kao u kući. Svaka tebi čast. Još da stavim neke ogradu neku. Znaš što bi trebalo napravim? Baldahine. Da li je to iko pravio ikad u realitiju? Stavim neke sa strane, to bi mogu Miki da mi pomoći. Tatrane neke. Da. I stavim bijele one čaršafe, taman, i jede ti baldahini. Kuku. Kuku. A ja koliko sam ovdje, ja bi to pravila. Nego ne smijem, zato što je kamera ovo gledala. Pa ništa, tu kameru samo stavim unutra tamo. Da. Može sad. Dođu kao i u grad Amerika. Malo, oni imaju ne malo. Ne bi morali slobodno spavam sama sa mojih 6 medveda. Nadam se da će ih biti 6 do tada, tako da ne moraju slobodno mi ugrađuju kameru. Moram smisliti još 2 imena. Jao, kako bi želeo da mi dođu još bijeli baby rozi medved. I neka nova fancy posteljina. Mogla bi jedna da bude